Dani Matice Srpske, naše najstarije književne, kulturne i naučne institucije, biće održani od 3. do 14. oktobra u maloj sali Kolarčeve zadužbine. Biće to prilika za posetioce da se upoznaju sa radom urednika, autora, rukovodilaca i saradnika Matice Srpske. Posebno zanimljivo biće predstavljanje prve srpske enciklopedije. Zbog toga je gost jutarnjeg programa RTS-a, profesor dr. Dragan Stanić, predsednik Matice Srpske. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. I pre nego što se pozabavimo značajem i programom Dana Matice Srpske, hoćemo da predstavimo prvu srpsku enciklopediju. Ajte, dozvolite prvo da se zahvalim našoj prijateljskoj ustanovi Kolarčevoj zadužbini što nam je omogućila da napravimo dve nedelje programa izlaganja onoga što je Matica radila i što radi. Srpska enciklopedija je jedan projekat koji je u nastajanju i to je jedan dugogodišnji projekat. Ja bih voleo da ono što kraće traje, da ga što pre završimo, ali okolnosti baš nisu finansijske, pre svega nisu takve da nam omogućuje da baš brzo jako napredujemo. Ovo je treća knjiga, odnosno treći tom, a mi smo te tomove podelili na knjige. Kada vam kažem da će čitav poduhvat imati 18 knjiga ukupno, a 10 tomova, zakon je to definisao da su tomovi 10, a mi smo po broju stranica videli da to mora ići i na više prostora, pošto više od 1000 strana jedna knjiga teško može da sadrži. Kad sve to saberemo, znate, tu će biti preko 15.000 stranica svega onoga što je značajno za pitanje ko smo, šta smo, kuda idemo. Šta smo u mnogim domenima, dakle, stvaralaštva, kakva je naša istorija, kakva je naša kultura, kakva je naša duhovnost. Dakle, ja sam svojevremeno to nazvao knjigom nad knjigama, jer nam ona pomaže da na najkraćem mogućem prostoru zaista shvatimo kakvoj kulturi pripadamo i kakvu kulturu treba da gradimo. I koliki je izazov selektirati sve i koji je značaj ove enciklopedije? Rekli ste da će biti čak 18 knjiga. Jeste, da, zaista. I jako se dugo to sve i pripremalo i mislim da je trebalo mnogo vremena da sazri ta, rekao bih da najveći problem bio politička svest o tome zapravo šta to sve znači i koliko je to značajno za naš opstanak, uključujući ovu političku dimenziju, to posebno naglašavam. Inicijativa došla od Matice Srpske još 1990. godine. Odmah su se našle dve ustanove i tu su Srpska akademija nauka i umetnosti i Matica nosioci ovoga programa. Kasnije se pridružio i Zavod kao logistička podrška, da tako kažem, u ovom projektu, ali u tom naučnom smislu, dakle, ove dve ustanove postavljaju standarde i oni su izgradile čitav sistem. Čak su dve ustanove radile u ono vreme kada nije bilo nikakvih ozbiljnijih signala iz države da će projekat moći da zaživi. Tako da je azbučnik za Srpsku enciklopediju napravljen još 1997. i 1998. godine. 1999. je naravno uništila sve moguće planove, a onda tek od 2005. godine je donesen zakon o Srpskoj enciklopediji i onda se počelo ozbiljnije raditi. 2010. je izašao prvi tom i 2011. druga knjiga prvog toma, pa 2013. pa je onda došlo do jednog ozbiljnog problema u finansiranju. Mi danas funkcionišemo, nećete verovati, sa 60% onog minimuma koji obezbeđuje najbolji mogući rezultat. A najbolji mogući rezultat je da sa ovim inače malim brojem zaposlenih svega 6 osoba rade tu. Čitao projekat? Da, Srpsku enciklopediju. I jedna ogromna mreža naših saradnika. Mi smo u stanju da ako bi finansiranje bilo adekvatno, obezbedimo, dakle, da za dve godine završimo novu knjigu. E sad vidite, pošto smo 5 objavili, znači preostaje nam još do onih 18, 13. Množite sa dve, u optimalnim okolnostima to će biti 26 godina, nažalost. Ali mi nemamo onaj ogromni tim, recimo, koji Hrvatski zavod leksikografski Miroslav Krleža ima. On ukupno ima negde oko 200 zaposlenih. A mi radimo ovako, vrlo ekonomično, malo sredstava trošimo, ali dajemo jedno zaista, čini mi se, dobre rezultate. To bi moglo i da se sve ubrza ako budemo imali prave odluke. I upravo kada govorimo o obeležavanju Dana Matice Srpske, u prve tri dana slušat ćemo o projektima leksikografskog odeljenja, ostalih dana u radu odeljenja za književnost i jezik. Šta će sve posetioci moći da čuju u Kolarčevoj zadužbini? Pa,
ni izbliza ono sve što se u Matici radi. To je zaista jedna izuzetno dinamična ustanova, zaista mnogo radimo. Ne hvalim se, nego prosto konstatujem, tako jeste. Ali ono što smo smatrali da kad treba već da izdvojimo neke stvari, onda je recimo enciklopedistika i ono što se u domenu jezika radi, da su ključne stvari od nekog sveopšteg značaja. Dakle, osim Srpske enciklopedije, mi ćemo govoriti takođe o Srpskom biografskom rečniku. 7 knjiga je urađeno. Trebalo bi da ima 12, eventualno 13. I kad se to završi, vi ćete imati tu negde, recimo, 15.000 biografija svih ljudi koji su značajni za srpsku istoriju, uključujući, razume se, i one strance, uključujući i zločince koji su nas zadužili. Ali to je, dakle, jedna biografska publikacija koja nam omogućuje da svakog trenutka kad se neka ličnost pojavi možemo da vidimo u najkraćem šta je on učinio, zašto je zaslužan i da imamo takođe dalje uputstvo za čitanje u literaturi. Zatim počeli smo ovu publikaciju Leksikon pisaca srpske književnosti. To je jedan biografsko-bibliografski opis. Praktično bi trebalo svi pisci koji su dovoljno učinili u srpskoj književnosti da budu popisani. Mi smo nekada imali taj projekat koji je bio na celom jugoslovenskom prostoru i svi su priznavali da je to svakako najbolja publikacija te vrste, uključujući i ove kulture odcepljenih nam država. Kada smo videli da taj projekat ne može da se nastavi, mada bi to bio realno posmatran interes svih tih kultura, ali to se jednostavno nije moglo u datim okolnostima, mi smo se onda preorijentisali na to da mi uradimo naš srpski prostor, to je ono što se realno može uraditi i da se ne bavimo prosto više drugima, nego da pokušamo da uradimo za srpsku književnost. Zatim, dakle, to je ono što je u oblasti enciklopedistike izuzetno značajno. U oblasti leksikografije, lingvističke leksikografije, nama je ključna stvar, to je jednotomni rečnik srpskog jezika. On jeste jednotoman, ali ima preko 80.000 reči. I ono što smo mi uradili, imamo 2 izdanja ovog rečnika, dakle on je urađen za ekavski prostor, a urađeno alternativno u tom rečniku takođe i za ijekavce. Međutim, sad smo napravili da bismo umeli pametno da vodimo politiku i da zaštitimo naš ijekavski jezički prostor. Mi smo uradili sve priručnike ovoga tipa, dakle i riječnik smo sada jednotomni objavili, tako da naši ijekavci mogu mnogo konfornije da koriste ovaj rečnik. Moram pomenuti ono po čemu je Matica poznata, takođe po pravopisu srpskog jezika, po normativnoj gramatici i tu smo demonstrirali da vrlo jasno znamo koji je prostor srpskog jezika i takođe smo izdali prilagođena izdanja za ijekavski. U okviru obeležavanja Dana Matice Srpske, koliko će biti organizovanih predavanja, tribina u Kolarčevoj zadužbini? Ko se može da dođe? Naravno, kao što znamo, na Kolarcu je slobodan ulaz. Dakle, za sve one koji su zainteresovani, mi se iskreno nadamo da će doći oni koje ove stvari zanimaju. Biće dosta toga reči u domenu istraživanja srpskog jezika, kako njegove istorije, tako i sadašnjeg stanja, uključujući nekakav odnos, recimo, koji smo mi u Matici izgradili prema svim ovim predlozima koji idu u vezi sa rodno osetljivim jezikom. Tu bi trebalo biti malo odmereniji u nastupu i prosto ne insistirati na nekim, pogotovo ne na pravnim sankcijama, recimo, to je apsolutno, ja mislim, neprihvatljivo, a treba malo odmerenije da se ne narušava struktura jezika, a da se doprinese da prosto prava žena, razume se, budu zaštićene na jedan pametan, odmeren način, a ne sa jednom agresijom koja može više da iritira ljude nego što će ih privući oko date ideje. Tako da neka sad ne pominjemo šta će sve biti, a evo, ovo je otvoreni poziv za sve one koje zanimaju ovakve stvari da dođu i da se podružimo zajedno oko naših projekata. Hvala vam najlepše što ste ovog jutra bili sa nama. Hvala vama. Gost jutarnjeg programa bio je profesor doktor Dragan Stanić, predsednik Matice Srpske.